Tek što ti se nakačiti na vratnici, sve što ti se... Položite ruku. Da. Da ćeš najveće žrtvo. Kome sad ide mesečica? Meni je bilo sedmog. Sedmog, prva? Pa nije niko se ne seti. Ali nisi ne ozvaničio. Pa ne bila sa Lady Di. Meni i Milici, 14. Saberite svi, znači vama, tako je, mesečice, vama. Meni je Jeleni 66 meseci. Eto, tamo da se vidite svi napolj kad izađete lepo. Za 3 dana. 66 meseci. 66? 66 meseci. Okej. Birali ste najzaljubljenije osobe. Gde sam napisao odmah posle spiska za rođenje? Evo ga, da. Najzaljubljenije. Naravno da je svako pretpostavljen svog partnera naveo, ali tako? Mene. Ko? Ja nisam naveden. Ja se samo ne želim za navođenje. Ali... Koga je Miljana navela? Ne znam, mene nije. Mene nije. Koga si ti navela za najzaljubljenije? Ja sam navela Teodora Ugačića, jer sam shvatila ovo između Anđela i Anite vidim već kao ljubav, preraslo u ljubav. Sa Janjuševe strane vidim ljubav. Sa strane Ša vidim ljubav, ali ljubav je dvosmrna ulica, tako da jedino u kući... To ti je novo nešto, to dvosmrna ulica. Pa dvosmrna ulica, tako je, nije jednosmerna. Tako da je Ša voli, Janjuš voli, Anđelo i Anita se zaista voli. Jedino ljubav u kući vidim između Anđela i Anite, to mi je najiskreni par. Anketa je bila između ko je najzaljubljeniji. Tiše! Ja sam navela Teodoru Ugačića. Eto ti. I obrnuto, tako je. Broj dva... Broj dva... Čekaj da se setim, Ila, ne mora... Da, Uroša u maju. I broj tri... Snežu u Đedović. Pa to ja bi njih. Ja sam njih na prvom mjestu stavio. E, šteta, nema pištolj. Snežu, ovako bi nas mako oboje. Gle, ovako. Jao, jel imaju fan grupe? Imaju. Jao, Marko. Marko kuša da si. Ja, Marko, sve tu nisi imao nikakav nadimak. Letat ću u jezero. Nemam ja godinu. Šali se, sve to simpatično. Znam, Marko, si nije zaljubila, nego si uvatila se za njega zato što znaš da će te braniti. Nije točno. Ja sam uvijek iskrena. Što ti imam, Milane? Ja ne lažem ništa. Apsolutno. Stvarno. Šta se... Oni su još luđi. Nije osvek na svetu. Tako da mi ništa ne znam. Ima jako dobru dušu. Da. Oće se ogledalo dušu. Oni su. Milan ima jako dobru dušu. Ima para. Imaš, kaže, najlepše oči na svetu. I najdivniji osmeh. I najlepši K ima na svetu. Eto mi da. Kakav je? Fenomenalan. Fenomenalan. Hajde, čujemo ko je na trećem mestu kao najzaljubljenija osoba u eliti. A ja ću sada da kažem, da podignem Janjuša gospodina, jer je njegova lepša polovina treća na listi. Aneli, da. Pa reću da nismo jedno drugog navodili u ovim anketama, jer bi bilo, dobro, možda sam i trebao, ali nisam, ni ona mene nije također, ali mislim da jeste, siguran sam. Pa to ja mislim ne može nikada. Siguran sam da jeste, da je neko ko, ja to osjećam, ja nikad to nisam u životu rekao, da to nije istina i da mislim da je drugačije bilo kako, ne bi bio sigurno u tom odnosu. Tiše! Ne bi bio u tom odnosu, to je zagarantovano, tako da ću se složiti i saglasan sam sa tim. Jel da? Da, jesu. Ima neko ko ne misli da je Aneli najzaljubljenija i da ne... Ja! Ima i da. Ja joj ne verujem. Ja i apsolutno ništa ne verujem. Mislim da je Janjuš zaljubljena, da ona polira sve sa Janjušem. Okej, gledalci vide ovo. Da čujemo i tebe, Aneli. Pa ja sam očekivala. A gdje nevunke, mali? Ne znam, i ja sam pitala baš. Ja sam znala da ću biti tako na trećem mjestu. Čekajte, čekajte. Mene to treće mjesto prati uvijek. Uglavnom, treće, drugo. Tiše! Tako da očekivala sam. Znala sam da ćeš me pročitati da sam ja
Treća ili među tri? Jesi mislila među tri, ali treća, onako budemo otprilike baza ili druga ili treća. Da, pa lepo, tu kotiraš se. Da. A jesi zaljubljenija još više nego ranije? Sad kak ste se pomirili? Svaki dan, sve više, više. Ali znaš da si, dođe me neko, šta miš kaš da će se pomiriti sa mnom? Ako mu oće, neće, kaš, Boga mi ovo mi neće preći. Ba dobro, ja to tako, Milane, lakše mi je govorit, znaš, ono, pa onda, kad vas da se desi obrnuto, i onda si ja kao, znaš, neće se pomiriti da bi se to desilo, znaš. Jer kad rećem pomirit ćemo se, možda onda, znaš, da se... Da. Šta li kaže prija Maja za ovo? E, to ne znam, to Maja, ajde čujemo tebe. Prija. Jo, Milane, šta da kažem, na šta? Evo, gledalci izabrali Aneli kao, Aneli kao treću. Dobro, pa mislim, noš kako, gledalci... Jel' ovo tebi stvarno djelo je da ni malo nije zaljubljeno? Aneli? Da. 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 Ni malo? Ne vero meni. Čekajte! Ne vero, možda su glasali da je i dalje zaljubljena u Asmina. Ovo, više mi je to ono logičnije nego u Janjuša. Dobro, nije bio ono. Ali dobro, ne, stvarno mi se ne sveđa. Sad mi je već kasto i koncentracija mi je opala. Nisam te digo, nego hoću normalno. Ovaj, Janjuš mi je neko ko je 100% iskren u ovom odnosu. Tu nema šta. Ovaj, realno, pričam onako kako ja mislim. A Aneli mi je više zbog neke priče jer... Generalno, ovaj, smatram da sama kao jedinka ne bi funkcionisala kako treba u reality, ali ako je njima lepo, meni je još lepše samo kad mene ne diraju, sve super, ovaj, nema ovaj, komunikacije, nema provokacije, tako da ovaj, samo moj stav i moje mišljenje ja ne mogu da promenim i sad ovdje da ti kažem nešto što ne mislim. Ali da mislim da je generalno kao lik i kao čovjek folerant i da je u stanju da fejkuje i fejkira ljubav, da. Ne, ne verujem u to. U njenom. Jesi dobila neki sat od Stanislava? Kakav sat? Nije ti kupio nikakav sat. Što mi je ono ja? Pa dobro, lepo, mislim, ne treba meni sve stiže od mog takija, od... Dobro, Majo, bio bi red da ti nekad i muškarac neki kupi nešto u životu. A Milane, nisam, ja sam u ove godine... Pa mora da se desi, valjda će se desiti. Pa ti znaš da sam ja frajer u ljubavnim odnosima. Pa znam, ali dobro, sad si... Kad izađem ovaj, pa ću ja svoju ljubav da... Ovaj, tako da, nisam ja neko ko je materijalist. Pa znam, a lepo je kad čovjek primi. Pa jeste, ali ja ove godine ne primam, znaš. Ove godine sam rešila da ne primam. Ima ovdje primačica koliko hoćeš. Primarista. Da, ima. Ove godine sam se je onako negdje ogradila što se tiče bilo kakvog vida emotivnih odnosa, tako da... Hvala Majo. Evo, čuli ste, Aneli je na trećem mestu kao najzaljubljenija elitarka, a na drugom mestu podići ćemo njenu polovinu, jaču, Anđela. Anđelo, Anita se nalazi na drugom mestu kao najzaljubljenija. Naravno, ja sam i naveo... Tiše! Naveo sam ovaj, na anketi i Janjuš i Šaj rekao da ovaj, smatra mi da su Aneli i Miona zaljubljeni isto ovaj, u njih s tim što duže poznajem Janjuša i Ša, pa sam onda rekao da ću njih dvojica navedem tu, a Anitu sam naveo svakako, ovaj, tako da sam ja siguran u to. Ovaj, ona mi je tu na prvom mjestu i bila. Jel te opterećuje ta njena zaljubljenost? Pa malo. Malo? Da, ljubomora. Misliš u smislu tog ljubomorisanja? U smislu ljubomorisanja, da. Pa dobro, nisi strašno ljubomorna kako se umela da budeš. Pa da, ovaj, ma ume ona i da se zeza. Zato mi kažemo da su neke situacije koje se ljudi pomisle ljubomorna, ovaj, ona to nešto kroz prdnju, ali iskreno, zaljubljenost ne treba kao zaljubljenost nikoga da brine, to je nešto jako lepo, i ovaj, ali ljubomora da, ali dobro, smanjuje se to i mislim da je, koliko sam čuo i pre, mislim da je ovo neka minimalna doza ljubomore, ali zaljubljenost da, u to sam siguran, to vidim i to mi se dopada. Ok, hvala ti. Ajde čuvamo Milicu. Milice, ti si očekivala Anitu na ovoj listi najzaljubljenije? Jesam, iskreno, ja sam Aneli navela, naravno navela bi Anitu, ali nemam pojma koga sam navodila, iskreno očekivano, ali evo Anita je rekla da će biti na prvom mjestu, pa se malo razočarala sad ovdje. Stvarno? Tako da baš me zanima ko je na prvom mjestu. Da i ti si rekla. Nisam pomešao da vidim. Tako da proveri to. Nisam. Na drugom. A ja sam rekla da će Anđelo biti. Da. Treba da budeš. Na prvom mjestu. Mićo, vidio sam te. Što da ne budeš? Ne može ti mi ništa. Ja sam naveo Aneli, Mionu i Anitu. Da. Šta Aneli? Naveo sam Aneli, Mionu i Anitu. Gledao ti drugačije to malo. Dvije sam pogodio i mislim da tu treba da bude i treća, tako da je to.
mislim da je to pokazuje. Evo, znači, naši su dragi gledalci potvrdili ono što mi ovdje vidimo, da je to tako. Znači, žaba pojedinci kreće, žaba bacaju tu neke otrovne strele, narod vidi najbolje. Tiše! A kada vidi narod, onda je to to. Tu fule nema, tu promašaja nema. To je istinito, to je stvarno i to je zaista tako kako izgleda. Tako da ne bi više o tome. Hajde da čujemo Anitu. Anita, evo te druga na listi najzaljubljenijih, podmah iznad Aneli. Pa drago mi je da gledaš. Jesi stvarno očekivala da budeš na prvom mjestu? Ma ne, ja Danka je rekla da će možda Anđelo biti, ja sam rekla i ja mislim da će on biti. A da sam rekla, Marija je dobacila, ti će biti na prvom, ja sam rekla uvek sam prva. Tako da nisam rekla da ću biti prva, nego su oni dobacivali za stolom. Da, očekivala sam da ću biti na anketi, da li je prvo, drugo ili treće, skoro je nebitno. Bitno je da narod vidi da sam iskreno zaljubljena. Bitno je po meni da ove velike ljubavi, tuče, pljuvanje i vređenje nisu na anketi, zato što to nije ništa pravo i ništa normalno. Drago mi je da narod, da narod to ne opravdava i ne podržava. Drago mi je da podržava nešto je lepo, iskreno, što je normalno. Tako da, drago mi je da sam na bilo kojem mjestu od ova tri. Ja mislim da svom dečku pokazujem iz dana u dan. Sad ćemo čuti Slađu Porželinu. Slađo, evo tvoje dve drugarice, mislim, voliš ih obe koliko ja znam. I Šaneli i Šanita. Ja sam njih i navela. Šampita. Ja sam navela Anđelo, Anita i Aneli. To sam ja navela. Sve pa tako ti najlakše bilo. Tako nije, nego zato što ja provodim vreme sa njima, ja vidim koliko je to lepo. Iskreno i vidim koliko, na primjer, kada se Aneli posvađa sa Janjušem, ja vidim koliko to nju boli. Koliko je nije dobro, bukvalno zbog... Šta je sad? Gledam taj azbest. To je rekla kuma, jeli? Kuma, nemoj. Ne znam šta je azbest. E, ne znam šta je zbog... Bitno je da znaš šta je... Bitno je da ja znam šta ja hoću da znam to. Šta je sport? Tako je. E, što se Aneli tiče, svaki put kad se posvađa sa Janjušem, ona jako pati, pa nemam, ne nosim veš. Tako da što se tiče tih stvari, zaljubljena je jako od početka, mislim bukvalno od septembra, a što se tiče Anđela i Anite, mislim da će Anđelo biti prvo mjesto, moje neko mišljenje, jer sam ga navela, Anita i Anđelo je, ja sam i jedino verujem u Janjuša i Aneli i Anđela Anitu, jer prosto pokazuju ovdje svaki dan da se vole. Pa nekakvi, Uroš je folirant, tako da ne može Urošu da se... Može Uroša i Jovanu. Uroš i Maju. Uroš je folirant, tako da Uroša nećem da komentarišem. A svoju drugaricu Snežu nisi nadala. Ma kakva je Uroš i Jovana? Pedalirala ga Jovana. Pedalirala ga Jovana. I sad je on iskompleksiran. Pa cijelo noć gledao Maju kako... Danas je baš lepo branio Jovanu. Baš je ono poginuo za stolom. Ali Jovana je njega šutnula. Ja te šutnula Jovana, što si te iskompleksiran? Kaže Jovana, nekaj mi je sa srećom, Maju. Nije. Ja sam rekla na nominacijama šta sam imala što se tiče njega. Ja sam rekla da je on zaljubljen u Mariju i to se... Tiše! Jeli juče već. E mi se čini je nešto nisi bliska ovih dana sa Anitom i sa Anđelom. Poslednja tri dana. Nema gdje više smije se odrekli, bre. U pubu sam non stop. A što si u pubu? Sa Božom i sa Stanislavom. Tako da Stanislav, možeš malo izaći iz tog puba? Pa izašao, evo ovdje spava. Pa znam da spava ovdje. Da se malo družiš sa ljudima. Došao sam ja. Tako da što se tiče... Lepo je u pubu, tamo se vode razgovora. Ne možeš se odan da seš u pubu. Tako da što se tiče... Malo ga provodite po imanju. Provedite. Gledao sam sve vide, prepoznaju pravo ljubav. Evo, vidjeli smo ovdje svakakve tuče, svakako je pretnje. Evo sad i Anđela pretnje Bojani. Boža priča da moj tata rekao da je peder jer je mazao kreme, mislim, to je... Katastrofa. Tako, ušao u sobu. Tako da što se tiče, mogu ja da kažem, što se tiče ankete, ljubav je prava, tako da što se mene tiče prvo mjesto Anđelo, verovatno. Ajde, sad ćemo čuti ko je najzaljubljeniji za ovu celu sezonu. 90%. Samo da znate kako je to takmičenje fanova bilo. Ajde bre, beži. Može vrlo biti. Samo ću vam reći da je muško. Ajde, ako imate neke pare, da bacimo na kladionicu. Ja se ne kladim, ja sam opati u Turku. Evo, podiću jednu osobu da komentariše. To je gospodin Ša. Ša, ajde ti da komentarišeš. Ubedljivo
ubedljivo pobedu najzaljubljenog je odneo Anđelo. Anđelo je... Pa dobro, logično je. Anđelo i Anita funkcionišu po meni naj... Po mom mišljenju, da ove kažem po meni... Pa ja uvijek viče po meni, pa me Bekuta piše, kaže, opet si rođeko po meni. Ja se setim uvek malo... Pa je to logično nešto po meni? Ja se setim malog Uroša, uvek ovaj kad kažem po meni... Tiše! To Uroš voli često mali da kaže. To je njegova uzrečica, a i moto. Sačekajte, nije tu Uroš, sad može, ajde. A i moto. Naravno, to je nešto što se vidi. Ja sam neko ko jako dobro poznaje Anđela. Jeste malo onako, kao što Miona ima taj neki stav, malo je... Uvrnut. Ne, malo je onako, ima taj neki hladniji stav i sve to, ali evo, prvi put da ga vidimo u nekom ovakvom odnosu gde je totalno posvećen, gde je totalno fokusiran na jednu osobu. Čak ne mogu da kaže da nema dozu ljubomore, ali opet mu vidi se da je stalo do devojke, jer opet je neko ko ume i da na neki način i nešto i zameri, što je meni opet dokaz da mu je itekako stalo. Mislim, to je nešto što se vidi. Danas si ga komentarisao kako je jako dobar momak, on, Aleksa i Semir. I Samir, da. Dobije čita me, kao. Samir, Anđelo i Aleksa, ja sam rekao, retko onako pošteni, onako dobri, ne znam, momci, tako da... I prema meni onako baš imaju taj neki... Znači, zasluženo je Anđelo? Zasluženo. Ajde, čujemo i Šunje. Iskreno. Tiše! To je na pačke. Ja njušiš. Moram se vratiti na treće mjesto. Moramo se obratiti gledalcima ovim putem, da im kažem jednu stvar. Imaju sreće što mi je danas, da kažem, moj rođendan. Pa si dobre volje. Da sam, da. Imaju sreće što sam, eto, onako malo emotivno skrhan, ali moram reći da me više nikad neće gledati u realitiju. Ovo je moja zadnja godina, stvarno. Tako da mi je drago da su ovo... Aneli će sljedeće godine ovo dobro imati somak do zuba. Naravno, da mi je drago da na mlađima svijet ostaje i stvarno mi nisam uopšte sujetan. Sad smo dokazali da ipak ja više volim. Tako da su pravo moje kraljice su stvarno uvijek te žene u pravu. Pa gdje su ti sad kraljice? Na kraju ću ga ja popušiti fino. To su meni rekle i one su to definitivno žene koje su pravi. Tiše! Odok ste na cigaru da se ne šlogira, Milane. Odok serem ti se i na rakete i na reality. Ja tako kažem, ali kažem da nije ispravio. Nije, pa ne. Isto. Ispravno ti je po meni, a loše ti je po mom mišljenju. I da sam ja zajedno njega. Je mu to krivo? A džaba ovima što svi govore da ja njega ne volim. Džaba. Bože ovog Uroša, Majo. Ti izdržala ovo, Majo? Ajde da čujemo i Lady. Da prokomentarišiš Anđela. Joj, gdje mene nađe, Milane. Pa neću da dižem samo ko će lepo reći. Anđela, top 1 zaljubljenosti. Dobro jutro svim gledaocima. Pa dobro, ja sam nekako, što se tiče njihove veze, nisam baš neka da sam, eto... Fan. Nisi fan, da. Tako je, nisam, ali ja sam u tom odnosu nekako više doživljavala možda Anitu da se zaljubila u Anđela nego Anđela u... nego Anđelu u Anitu. Nekako sam više doživljavala da je Anita iskrenija u toj ljubavi nego Anđela. Tako da ne mogu da kažem nešto, eto, u ovoj situaciji se ne slažem sa tom anketom. U stvari, ja imam tačne drugačije mišljenje da je možda Anita trebala biti ispred Anđela na toj anketi. Primi saočiš kad dođeš u narod pita. A što se nije složilo? Moje skromno mišljenje nekako da mi Anita trebala biti na top 1. Ajde, čujemo i Anđela. Hvala ti. Anđelo! Evo, jako lepa. Jako... Sad čekajte, ljudi. Jako lepa etiketa ti se zalepila za ime, za ovu sezonu i... Baš mi lepo tako, najzaljubljeniji, zamisli. Jeste, Tiše! Jeste, drago mi je zbog toga, a... Pogotovo mi je drago što je naravno i ona na... U top 3 moraju ljudi da znaju da nekada možete da budete glasni koliko god i da pričate šta god, da radite šta god, da ne znam, imate kao što pričaju mimiku, gestikulaciju i sve i da vam reči budu toliko
da izlaze toliko jake reči neki iz vaših usta da je sve to nebitno dok delima ne pokazujete neke druge stvari. Ja smatram da radim prave stvari za Anitu kao osobu, prvenstveno kao mladu devojku koja možda u nekim trenucijama bila u jako posrnula. Nekom teškom i lošem periodu posrnula. I trudim se na svaki mogući način da bude sve bolje i bolja. I da neke stvari, eto, ja verujem da imam ispravne stavove, da neke stvari nauči od mene, tako da mogu mnogi da pričaju mnoge stvari, da vole to ono što sam ja pričao i za reč voleti, pričaju da vole, a onda pokazuju nepoštovanje prema tim partnerima, prema porodici, prema braćama, sestrama. Tako da mislim da, mislim i verujem da mnogi ljudi vide neka dela, odnosno dela koja ja činim za nju, a koje ovde neki ne vide ili ne žele da vide. Tako da drago mi je što sam na ovoj listi, zato što je jako lepa stvar, pozitivna, tako da... Tiše! Naravno da mi je drago zbog toga i to je hvala svima koji su glasali. Hajde, Anđela, Bože ti, Anđela, Anita i ti da prokomentariš. Pa šta da kažem, ja znam da je on zaljubljen, rekla sam već da mu verujem 100%, da mi pokazuje to delima. Jako je pažljiv, više on pažljiv nego što sam ja, to moram da priznam. Vidim kako me češka mazi, on ustane pre mene, probodi se pa me češka... Češka me mazi, me ljubi me dok spavam, pokriva me, brani me od svih. Uče me pravim stvarima, znači stvarno mi je posvećen i uče me svemu što je dobro i mogu da kažem, ne mogu da kažem, isti smo tu, ista nam je, mislim, ta emocija, kako se kaže, zaljubljenost. Neko mora da podijeli prvo i drugo mesto. Ista nam je zaljubljenost, ali moram da priznam da je mnogo posvećeniji on u ovom odnosu, da sam se ja malo više opustila, ali neka vreme i meni... Zategnuta si i dalje. Da. Vreme je da neko i meni malo pokazuje ljubav, pažnju, poštovanje i tako dalje. I eto, moja loknica zaljubljena srce. Bože, koliko se vole. Eto, čuli ste ko su najzaljubljeniji. Nažalost, tu nije bilo ni Janjuša, ni... Digni mu. Aneli na trećem mestu, Anita na drugom i Anđelo na prvom mestu. Hvala puno! Šal, ti krivo što nije Miona tu? Ili ti? Ma jok, ne znači meni anket. Dobro. Dobro, ali čovek voli opet da... Ma... Sad ćemo da čujemo ko ima najmanje samopouzdanja. Tu sam prvi 100%. Da. Čubre, da. Da li znate šta znači samopouzdanje? Dobro. Svi? Slađo? Ajde, ustavljamo.